Mašo, hvala ti, mi nastavljamo ovu priču jer tragedija na Karaburmi uzdrmala je srpsko pravosuđe. Protiv sudije Radmile Đerić vodi se disciplinski postupak jer je pustila na slobodu Lazara G., vozača koji je na pešačkom prelazu pokosio oca sa dvoje dece. Jedan od dvojice dečaka, devetogodišnji Stefan, kao što i znate, podlegao je povredama. Vozač je ponovo uhapšen i određen mu je pritvor. U kojim slučajevima se preispituje sudska odluka? Zašto se za bahate vozače retko određuje pritvor? Koja kazna bi bila primerena za one koji izazovu udes i pobegnu sa mesta nesreće? O tome razgovaramo sa Damirom Okanovićem iz Komiteta za bezbednost saobraćaja. Damire, dobro jutro. Dobro jutro. Da li bi vozač ponovo bio uhapšen, da li bi mu bio određen pritvor i da li bi se postavilo pitanje odgovornosti sudije da nije bilo pritiska javnosti? Ja mislim da da. S obzirom na raniju osuđivanost i s obzirom na sve okolnosti koje su bile prisutne prilikom izvršenja dela, mislim da da, lično ja da sam na mestu sudije koja je postupala, ja bih odredio pritvor. Naravno, ja ne mogu nikoga da osudim što misli drugačije, mogu samo da izrazim svoje naslaganje. A sa druge strane, mislim da je ipak sve ovo što se dešava na Karaburmi jako važno i želim ovom prilikom i da podržim taj skup i da se zahvalim svima koji su na tom skupu i koji tamo protestuju, jer ne čine oni veliku stvar samo za Stefana i za njegovu porodicu, već čine veliku stvar za svu decu u ovoj Srbiji. Dakle, ovo će i tekako naterati i pravosuđe da se zamisli i one koji su nadležni za bezbednost saobraćaja da se zamisle. Ono što je specifična tragedija jeste da je Republika Srbija 2015. godine usvojila strategiju bezbednosti saobraćaja gde je propisano da je prvi najvažniji cilj da do 2020. godine Srbija postigne takav sistem bezbednosti saobraćaja da više nijedno dete od 2022. ne pogine. Stefan je 6. dete koje je poginulo 2021. Dakle, ovo što se dešava je jedno bolno podsjećanje da nam i deca i dalje stradaju i bolno pitanje da li smo učinili sistemski sve što možemo da učinimo da se to više ne dešava. Evo, kada govorimo o preispitivanju te odluke sudije, ministarka pravde Maja Popović je za vikend najavila, onda je pre dva dana i podnela zahtev Visokom sudstvu da u skladu sa svojim nadležnostima preispita postojanje disciplinske odgovornosti sudije Radmile Đerić. I kakav epilog mi možemo da očekujemo? Znate kako, ono što meni mnogo trenutno interesantnije, ta priča što se tiče pritvora je prošla. Čovjek je sad u pritvoru. Ali nešto mnogo bitnije u ovom trenutku. A to je da li će taj čovjek biti krivično gonjen za umišljeno ili nehatno krivično delo. Iz onoga što smo vidjeli u javnosti, prvo osnovno tužilaštvo je prvo stavilo na teret osumnjičenom da je izvršio krivično delo sa umišljenom. To je teži oblik izvršenja krivičnog dela. Nažalost, Stefan je preminuo među vremenu i to sada više nije to delo kojem je prvobitno stavljeno na teret, ali čini mi se da to više nije umišljeno, nego da je prebačeno na nehatno krivično delo, s obzirom da je dalje prvo tužilaštvo postupa. Dakle, meni je sada vrlo interesantno zbog čega više tužilaštvo nije preuzelo ovaj predmet. A kako sad dokazati? Gledajte, imate dva oblika izvršenja dela, nehatno i umišljeno. Nehatno je prosto rečeno kada ne želite da se nešto dogodi, ali onako olako držite da se ipak to neće dogoditi, da ćete možda moći sprečiti posledicu. A umišljeno je kada ste svesni... Nehatno je da niste imali nameru da ubijate. Niste imali nameru da izvršite. Ali, ajde da kažem, imali ste ipak neku nepažnju. I najveći broj saobraćajnih nezgoda jeste... Ali niste se po pravilima ponašali. Tako, najveći broj saobraćajnih nezgoda jesu nehatne nezgode. Međutim, imate umišljene kada ste bili svjesni mogućnosti nastupanja posljedice, ali ste na to pristali. Znači, znam da mogu da napravim problem, ali baš me briga. U sudskoj praksi je to kada sednete pijani za volan, kada prođete na crveno ili kad vozite nekom ogromnom brzinom. Ja sad vas pitam, ako neko pretiče autobus koji se zaustavlja radi propuštanja pešaka preko neisprekidane linije, ispred pešačkog prelaza, pri tom se približava brzinom pri kojoj ne može da se zaustavi ukoliko se pešak pojavi na pešačkom prelazu. A sa druge strane, moramo da znamo da pešački prelaz je mesto gde uvek moramo da očekujemo pešaka. Ne možemo da kažemo, pa ja nisam očekivao da će pešak da se pojavi na pešačkom prelazu. A gde ste ga očekivali ako niste tu? Dakle, pretičete u situaciji gde ne smete to da radite, kad ne smete to da radite i brzinom
pri kojoj, ako vam se pešak pojavi, vi ne možete da se zaustavite, sigurno ćete ga udariti. Da li vi smatrate da je to nehat ili umišljaj? Da li smatrate da je vozač olako držao da se pešak neće pojaviti ili je i tekako bio svestan da se može pojaviti, ali baš ga briga. Lako je dokazivo i lako se može dokazati da je umišljen. Mislim da je sada najbitnija stvar suštinska, ne samo za ovaj slučaj, već za sve buduće slučajeve, da tužilaštvo ovo kvalifikuje kao umišljaj. Naravno, konačno reč da će sud, ali moramo malo da osupimo. Znate šta, ajde se ipak vratimo na pritvor. Kod nas u sudskoj praksi se krivična dela iz oblasti saobraćaja smatraju kao neka najbenignija dela. Imate ubistva, razbojništva, organizovani kriminal, narkotike itd. itd. I od ovom saobraćaj dođe kao nešto onako najblaže, mada činjenica je da ljudi koji izazivaju saobraćaj nezgode su većinom, ajde da kažem, normalni ljudi, nisu kriminalci. Većinom imaju veze sa ovim drugim. Pa, uglavnom, nemaju, znate. Ali, sa druge strane, ipak mora malo pravosuđe da se probudi. Ne možete baš da tretirate ljude koji prave probleme u saobraćaju kao da ništa nisu radili. Pri tom, kazne su blage. Kaznena politika je blaga. Zaista. Evo čovjek koji isto to uradio na Petlovom brdu prošle godine, dakle, pretica autobus koji se zaustavlja da propusti pešaka, nažalost, pokojnog 16-godišnjeg mladića Pavla Stankovića, znači, usmrtio ga je, pritom mu nije dao jedan jedini promil šanse da preživi kome brzinom upravljao, on je dobio 3,5 godine zatvora. Još možda teža situacija kada se dogodi saobraćajna nezgoda u kojoj neko zadobio teške telesne povrede koje ga prate celog života. Dakle, imate saobraćajne nezgode gde su ljudi ostali bez ruke, bez noge, gde su ostali nepokretni, gde su ostali u komi i dobili su uslovnu kaznu. Nisu jedan jedini dan bili u zatvoru. Gledajte, ja mislim da kazna ne treba da bude odmazna, nismo mi na nekom plemenskom stupnju, ali sa druge strane, ipak svaki zločin mora da ima odgovarajuću kaznu. Sa druge strane, kako mi poruku šaljamo ako znate da je neko izazvao saobraćajnu nezgodu i oterao nekog u invalidska kolica za ceo život, a jedini dan nije proveo u zatvoru. Mislim da to nije dobra poruka. Dobro, i sad ko treba, koja je adresa za tu kaznenu politiku? Ministarstvo pravde. Dakle, komitet je 2012. pa onda opet 16. pa onda opet 2021. predložio izmenu niza članova krivičnog zakonika koji se tiču saobraćaja. Između ostalog smo predložili i da se za izazivanje umišljene smrtne saobraćajne nezgode kazna poveća sa 2 na 12 do 5 do 15 godina zatvora. Dakle, da se izjednači sa ubistvom. Predložili smo i još neke vrlo važne izmene, međutim, mi čak nismo dobili ni potvrdu da su oni primili to. Dakle, mislim da to stvarno nije u redu. Krivični zakonik što se tiče saobraćaja se praktično nije menjao poslednjih 45 godina. Dobro, evo pravo trenutka. Ako Ministarstvo pravde smatra da ništa ne mora da se menja, jedina promjena koja je bitna zapravo, jedina koja je bitna, jeste da je 2006. godine smanjena kazna za umišljenu smrtnu saobraćajnu nezgodu. Bila je od 3 do 15, pa je 2006. smanjena na 2 do 12. I to je to. I kako je pisalo u krivičnom zakonu iz 77. godine, tako praktično piše i sad. Ja zaista mislim da to nije dobro. Treba menjati krivični zakonik, treba ga poboljšati, treba samim tim promeniti sudsku praksu koja se poslednjih 25-30 godina takođe ne menja. Moramo da se probudimo i da shvatimo da možemo značajno da doprinesemo smanjenju broja stradalih, a posebno dece, ukoliko malo promenimo i kaznenu politiku. Dobro. I da li je sudija smela da pusti na slobodu bahatog vozača koji je, kako pišu mediji, već pravio slična krivična i prekršajna dela, ima 10 krivičnih presuda, od kojih čak 8 uslovnih kazni? Gledajte ovako, pritvor je jedna procesna mera, jedna od nekoliko procesnih mera koje treba da obezbedi prisustvo okrivljenog tokom postupka i da obezbedi nesmetano vođenje postupka. A pri tom je sudija dužan po zakonu kada god može lakšom merom da omogući prisustvo okrivljenog i nesmetano vođenje postupka da primeni lakšu meru. Zakon takođe i daje uslove kada je pritvor obavezan, ali ti uslovi nisu toliko konkretizovani, već uvek ostavljaju mogućnost da sud proceni da donese odluku da li su ti ispunjeni uslovi ili nisu. Neki jesu prilično konkretni, ali su uglavnom onako malo uopšteni. Sud je to procenila. To je njena odluka i generalno sudija ne može da odgovara za svoje mišljenje. Dakle, on ima takozvanu slobodu sudijskog uverenja i za to ne može odgovarati. Ali u kojim situacijama se preispituje sudska odluka? Jesu li se ovde stekli svi uslovi da se preispita sudska odluka?
Znate šta, ministarstvo pravde je pokrenulo taj postupak, a oni ako smatruju da treba da se preispita, neka se preispita. Ja ono što mogu da vam kažem, da se ja sa tom odlukom ne slažem, ali ja ne mogu da kažem ništa više od toga, jer bi to s jedne strane bilo nepoštovanje nezavisnosti sudske vlasti kao treće grane vlasti u ovoj državi, sa druge strane bi to moglo da predstavlja neki pritisak na pravosuđe. Moram da vam kažem da se dešava da mi imamo slučajeve gde je prosto javnost, ajde kažem, pogrešno informisana. Imamo slučajeve da javnost ima pogrešno uverenje o nekom događaju i onda vrši pritisak na sud, ali u totalno jednom pogrešnom smeru. Dešava se takođe, svedoci smo, sad malo idemo van saobraćaja, ali da kod nas je sve češće situacija da se u medijima i da se u javnosti sudi. Ali dobro, u ovom slučaju, šta je u ovom slučaju iskrivljena slika onoga što se dogodilo? Ne, u ovom slučaju nije. U ovom slučaju, ja vam pričam da... Imate još i da je čovek se nije ni zaustavio, otišao, pobegao sa lica mesta i to je otežavajuća okolnost. To nije sporno. U svakom slučaju, kažem, ja se sa odlukom prvostepenog sudije ne slažem, ja bih drugačije odlučio, ali sudija zbog toga po našim zakonima ne može krivično odgovarati. Molim se, ja ne branim, znači nisam ja ovde niči punomoćnik da ja zastupam nečije stavove, samo vam kažem kako kažu naši zakoni. Dakle, sudija ima pravo na svoje uverenje, a posledice toga su propisane zakonima, pa nek ministarstvo pravde radi što misli da treba da radi. I evo sad, Lazar G. je, i kako pišu u mediji, tereti se za teško telo protiv bezbednosti saobraćaja, za koje je predviđena kazna, vi me ispravite ako ja grešim, do 8 godina zatvora, kao i za nepružanje pomoći na povređenom licu. Da li će doći do prekvalifikacija krivičnog dela za koje je onda propisana kazna od 2 do 12? Pa kažem, to je sad pitanje svih pitanja. I sada mislim da oči treba da budu uprte ka tužilaštvu. Dakle, ponavljam, moj stav je da više tužilaštvo treba da preuzme slučaj. Nisam ja tu da sudim, niti da prejudiciram bilo čiju krivicu, ali mislim da postupak treba da se vodi za umišljeno krivično delo. A šta sve sad obuhvata istraga, ta istražni postupak? Pa znate kako, policija izlazi odmah na lice mesta, sačinjava uviđenu dokumentaciju. Ta uviđena dokumentacija se predaje tužilaštvu, tužilac potom obično saslušava sve očevidce, saslušava oštećene, dakle uzima izjave vezane za okolnosti pod kojima je došlo do izvršenja krivičnog dela, odnosno saobraćajne nezgode. Nakon toga se predmet obično šalje na saobraćajno veštačenje, zatim na medicinsko veštačenje. Takođe, ako je potrebno da se radi još neko veštačenje, obično se radi i veštačenje tehničke ispravnosti vozila. I kada prikupi, ajde kažem, sav dokazni materijal, onda tužilac podiže optužni akt i onda počinje ono što svi mi znamo sa televizije i počinjeno klasično suđenje. Je li ovo sad pravi trenutak da se pokrenu inicijative za pooštravanje kazni za izmenu zakona koji ste i rekli da nije menjan, dopunjavan? Pa 45 godina praktično. 45 godina. Je li ovo pravi trenutak i ko sad treba da pokrene inicijativu? Jeste li vi to iz komiteta, koje su još to srodne institucije koje bi trebale sad udruženim snagama da zahtevaju da se ova blaga kaznena politika promeni? Drago, ovo nije pravi trenutak. Pravi trenutak je odavno prošao. Jer da smo to radili ranije, možda se ovo ne bi... Je li poslednji? Pa ja svakako mislim da je krajnje vreme da se to uradi, da. Pritom da napomenem, nećemo mi pooštrenom politikom sve rešiti. Sigurno hoćemo mnogo toga. I definitivno treba da se pooštri kaznena politika, ali ne smemo da zanemarimo onaj drugi deo, a to je obrazovanje, to je prevencija. Dakle, mi smo kao učesnici u saobraćaju prilično neobrazovani, nismo mi toliko loši ljudi, niti smo glupi, mi smo jako pametni. Ali kako, Damire, i pored svega, evo, ja sam u ovom poslu 18 godina, meni se čini, od kako sam u ovom poslu, stalno su neke kampanje na ukazivanje, podizanje svesti o bezbednosti u saobraćaju. Slabe su to kampanje, tanki su to kampanje. Pa ne možete vi nekoga ko nikad u životu nije vezao pojas na zadnjem sedištu da ga ubedite nekom, ajde kažem, laganom kampanjom koja traje dve nedelje da počne da vezuje pojas. A čime možete da ga ubedite? Jakim kampanjama. Znači, vi ljudima morate da predočite brutalne scene, morate da im objasnite, što se kaže, morate da budete vrlo direktni, morate da budete i grubi. Jer znate, ako hoćete da promenite stav nekoga ko 20 godina ima pogrešan stav, to ne možete da uradite preko noći. Znači, mora da se ide vrlo jakim kampanjama. Mi, nažalost, to nemamo. Znači, najtragičnije što mi gledamo u stvari nisu kampanje, nego ovakve slike. Ovo sa Karaburme je nešto što je jače od svih kampanja koje su rađene u proteklih 10 godina. Nažalost, evo ja baš gledam vozači u Beogradu,
drastično su poslednjih sedam dana ponašali drugačije kada su u pitanju propuštanje pešaka. Dakle, obično, otprilike pola njih je savjesno, pola neće da stane. Sad baš pratim njihovo ponašanje. Gde god se pojave pešak, vozači staju ne ispred pešačkog, nego staju na 10 metara. Dakle, ovo nešto što se ljudima zaista urezalo u mozak. A ponavljam, ovo nije trebalo da se dogodi. Trebali smo mnogo toga da uradimo ranije da do ovoga ne dođe. Ajde da se bar nadamo da možemo promeniti što se promeniti da ne dođe u budućnosti do ovoga. Hvala na gostovanju. Hvala vam.